Dobro, neću. Hoće to držati do par minuta. Ja se izgledam. Svi tu. U preskući fazu ti samo tu se prošli. Izvili ste. Da, da smo govore. Ne mrdu, ne mrdu. Malo tu neče. Na drugu stranu. Pa zvili će koji stoje. A ja? Centru grada skreće jedan noga, dolazi do polovine bloka, načas opleva kao da potraži neku adresu, vraća se nekoliko koraka, ponovo kreće i nekoliko sekundi kasnije ulazi u jedan restoran. Ulazi za njim bez mnogo premišljenja. Jer i onako je vreme ručka, ljudi moraju da jedu, a ne propušta da primeti da lekovo oklevanje kao da ukazuje to da on nikada da ranije mi nije bio ovde. Što bi opet mogu znači da lek ima nekih sastanaka.
obrazom. Pošto pad... Novac u poslednji put... Predogledamo namještaj... Krevato, pa napušta sobu. Izlazim napolje. Prelazi u ulicu i ulazi u blekom zgradu. Zna da blekne. Tamo, pošto je ovoj sobi gori od mala lampa. I dok se penje stepeni kušila, da zamisli kako će biti blekom izraz. Lica, kako mu se opšti ono što ima na umu.